Bože, dragi kolege, ja ne znam čime ste vi zaslužili da danas budete nagrađeni. Dakle, još jedna divna dama sa nama, izuzetno nama čime draga. Čime sam zaslužio? Da. Verovatno sam zaslužio. Ovaj... Mora da si bili mnogo dobri. Bio sam mnogo dobar. Znam što ste poželjeli Deda Mraza. E, sad znam što je poželjela Deda Mraza. Marijana Butuli je sa nama, direktorka Centra za kulturu i obrazovanje Rakovice. Dobar dan i dobrodošli. Hvala na lepoj najavi, hvala što sam danas je ponedeljak ovde sa vama da počnemo ovako pozitivno i nasmejeno radnu nedelju. E, to je lepo. Upravo tako. Dakle, kada je Centar za kulturu i obrazovanje Rakovica, od kada ste vi došli na čelo, ne prestaje da radi. Ja moram samo da kažem svoj jedan mali komentar. Dakle, u subotu prolazimo pored Centra za kulturu, a ono puno ispred ovako red mališana koji nestrpljivo čekaju da uđu. Dakle, to je jedna slika koja pre nekih 5 godina nije mogla uopšte da se vidi, ni zamisle, a kamoli da se vide. Pa upravo to i jeste osnovna misija Centra za kulturu i obrazovanje, da to bude jedno stecište dece, mladih. Nekako sam i sama tu, kao što kažete, prolazila pre par godina, bilo je pusto i onda prosto su se dogodile neke stvari, neke nove ideje, da kažem, ne samo... mojom zaslugom, već zaista zaslugom. Ovdje sve, dakle, ova šta si bila prepuna. Jeste, ali vidite kako smo lepo sredili centar, negdje sam vrlo ponosna na taj interijer koji smo uradili, koliko smo mogli, to možda deluje za neke skromno, ali za ono što je bilo pre nego što se renovirao Centar za kulturu, zaista je ovo sada jedna ozbiljna ustanova koja sadrži sve one resurse koje mogu. I to kako izgleda, fenomenalno izgleda, da svakog sekunda je prijatno biti tamo, bilo da su izložbe u pitanju, bilo da su koncerti, predstavi i tako dalje. Tako je, ovo je jedna multikulturalna ustanova, ali između ostalog mi radimo i komercijalne programe, izdajemo svoje prostorije i negde sam se lično trudila i da sama bezbednost Centra za kulturu bude na najvišem nivou, tako da zaista moram eto da kažem da sam ponosna na to što smo uradili. I treba da budete ponosni. Da. Jer zaista i mi smo ponosni što smo u Rakovici i što imamo prilike da kažemo to je naše. Tako je. Jer to je velika stvar. Dakle, svako ko živi u Rakovici, pa ajde da kažemo i u Beogradu, može da se pohvali da postoji jedno ovako mesto gde ljudi mogu da dođu, da zaborave na neke dnevne brige, da decu kada pošalju da budu sigurni da će biti bezbedni i da će imati to nekog efekta. Upravo tako. Vi možete svakodnevno da svratite u galeriju Centra za kulturu. Uvijek je neka divna izložba u toku. Tu postoji jedan naš bife gde možete popiti kafu, odmoriti se, porazgovarati. Jako prijatni su saradnici svi koji rade u Centru za kulturu. Nema nas puno, ali negde volimo taj posao i posvećujemo se svim ljudima koji prođu, koji pitaju i koji, eto, imaju neke možda sugestije ili dobre ideje. Pričat ćemo danas o svim programima, šta se sve to krčka, šta se sve to dešava. Danas je 7. mart, a sutra 8. mart. Tako je. Šta ste nam vi pripremili za sutra, za Rakovičke dame? Šta vi znate, dragi kolega? Šta ste vi pripremili nešto? Šta ste vi nešto? Mi smo se malo čuli, gospođa Marijana i ja, i ja sam to saznao na moje ogromno oduševljenje, tako da ćete i vi uskoro saznati. Ali ćemo mi sad otkriti. Sad moramo da otkrijemo, naravno više to nije tajna, a evo da čujemo šta. Da, međunarodni praznik žena, dan... Jo, znate koliko je meni teško da kažem taj jedan dan žena, znači, ali ajde da neka bude jedan dan kada se posvećuju ne samo muškarci, nego i deca i svi tim našim, ajmo kažemo, mamama, damama, bakama. Centar za kulturu organizuje predstavu, to je komedija Zabune, možemo da vidimo u naslovnoj ulozi Jelica Sretenović, Nataša Arsenijević, Milica Jankitić i zaista poznati glumci koji će na jedan vrlo interesantan način kroz jednu bulevarsku komediju predstaviti
kako dolazi do zabune kada date pogrešan oglas u novinama. Aha. I onda tu nastaje komplikacije na svim nivoima. Tako da mislim da će svima ovo dopasti, da će se svi smejati i mi smo ovu predstavu poklonili našim sugrađankama, znači da je besplatna ulaz, ulaznice smo već podelili, ali ako, i u ovom momentu ako neko zaista želi, ubacit ćemo i dodatna mesta i dodatne stolice, znači tu smo se negde pripremili, jedva smo čekali da sve ovo krene da radi, da punimo svoju salu i da negde cirkulišu ljudi u pozorište. A pozorište je tako da može da odgovori svakakvom izazovu, a boga mi tamo da su smešteni gledalci također izgleda fantastično, udobno. Jest. Baš onako kako treba. Jest. 2016. je renovirana opština Rakovica je uložila sredstva za renoviranje same sale. Tokom ovih godina negde smo i mi kao centar investirali u neke elemente koji su vrlo važni za naš rad, što sopstvenim sredstvima, što uz pomoć opštine, što kroz neke projekte gde smo mogli da konkurišemo, tako da držimo, onako, ne damo da nam bilo što propadne, tu dodajemo i mesta i negde ne postoji ono što ne možete, znate kako dođete po ove kao tehnika, ne znam, nedostaje, kod nas uvek se može, mi to napravimo da svaki koncert, svaka predstava, pa i kad je zahtevna predstava u pitanju koja zaista tehnički negde ne može se postaviti na sceni, nekako mi to sve osposobimo da naši gledalci uživaju. Boga mi, to ste više puta dokazali i preko FPF, odnosno Festivala pobednika festivala. I o tome ćemo da pričamo kakvi su planovi kada je ova godina u pitanju, s obzirom da prošle godine nije bilo na taj način, ali tako, tako organizovano. Ali hajde, kad smo već kod 8. marta, 9. marta, šta nas u istoj toj... Htela sam samo da napomenu da negde smo ceo mart usmjerili da bude jedan poklon mesec. Bravo. Negde tu uvodi samo proleće, završila se ova, ne znam više koja etapa korone, negde su ljudi, pa tačno, zaista jeste, više ne pamtim koliko tih ima slojeva i sojeva. Ljudi su nekako krenuli, vratili se normalnom životu, željni su kultura, željni su da izađu, željni su da prosto komuniciraju, negde su svi postali jako asocijalni i mart mesec smo negde usmerili upravo na veliki broj besplatnih i dečijih predstava. 9. marta je zaista jedan divan koncert. Moram da vas pozovem da proslavite 8. mart i 9. marta. U stvari ne, Beka će da vas povede 9. marta. Tako je, bravo. Eto, obrnuto. Tako je, tako. Uzvratit ću. Čekam vas i 9. marta. Jedan divan koncert, trio Balkanske žice, 13. godinu, tako je. 13. godinu za redom. Otac i dva sina, Starčević, Zoran Starčević, otac koji je negde svoje sinove usmerio da budu profesori gitare. Samo da vidimo, ovo je odličan detalj. Dakle, jeste. Na jednoj gitari? Na jednoj gitari njih trojica sviraju. Možemo malo jače? E, ako želite to da slušate, da doživite, ali vidite šta je to. To se događa na sceni 9. marta u 20 časova. Zaista jedan divan koncert. Ja jako volim ih da slušam. Slušam ih nezavisno od samog koncerta. 13. godinu za redom su kod nas. Ovo je tata. To je tata, tako je. Svi su profesori gitare. Između ostalog i drža školu gitare kod nas u Centru za kulturu, jedan od sinova i negde, moram da kažem i da sam ja kao vođa pevačkog društva Prela imala priliku da izvodimo par numera sa njima. Ne znam da li imate taj prilog, nemate, ja sam sad htjela to poslati, ali otpevali smo jednu njihovu kompoziciju autorsku koju je upravo Zoran komponovao, tako da je to vrlo onako sjajno zvučalo. Pesma se zove Kad si daleko i onako
jedna mešavina jednog etno i pop zvuka, vrlo specifično. Žao mi je što to dalje nije se negdje promovisalo. Ja sam se zaista trudila koliko sam mogla, ali puno nekih obaveza, pa nisam stizala time da se bavim, ali eto, ako budete imali prilike ili možda sada da se jedan segment pusti na YouTube. Ja bih samo da se nadovežem na ovu priču da koliko je važno brinuti se o kulturi i kulturnom nasljeđu. Govori nam podatak koji je neverovatan. Evo koji. Znamo, evo sad se vode ratovi, nažalost, u jeku je sve to, ali jedna Austro-Ugarska, odnosno Austrija, koja je bila imperijalna sila u svoje vreme, da li znate, preobraćen se gledalcima pre svega, da u ovom trenutku je budžet za kulturu višestruko nadmašio budžet za vojsku? Ako su oni shvatili gde leži snaga i šta je prava snaga, onda to treba dobro razmisliti o tome, o našim ulaganjima u kulturu i da se tu maksimalno to učini, jer ako se to učini, onda nivo svesti ljudi raste, a onda naravno potreba za ne znam kakvim drugim ratovima polako jenjava. Apsolutno. Tako da je to, ja bih vama dodelio jedan čin generala, u tom smislu kulturno, pa jeste, potpuno sam ozbiljan. Hvala vam na tome, to zaista... Velika snaga leži u tome. Ali se ne prepoznaje. E pa to je ono sad što treba... To je najveći problem. Pre svega da poradimo na svesti onih koji to treba da shvate, pa onda će to, što kaže, operativno da se sprovodi. Evo, videli smo kako to izgleda kada tata sa dva sina svira tri gitare, u jednom trenutku sva trojica sviraju na jednog. To treba doživjeti, to treba videti. E pa taj čovjek koji to doživi, pa ne može da bude na istom nivou kao pre toga, je tako? Upravo tako, ali prosto mi činimo neke mikro pokrete koje možemo, a ne zavisi mnogo toga od nas, nažalost. Činite upravo i jedan od tih činjenja, da tako kažem, je upravo i audicija za prvi ton. To nam je sada vrlo aktuelno. Evo, pokrenuli smo taj festival, pa ovo je već četvrta godina za redom kako postoji festival Prvi ton. Okupljamo te... Da kažem, to nisu samo mladi. Znate, svi misle kao festivali, pa sa kao mladi ljudi, a šta je s ovim ljudima koji nisu mladi? I onda šta se sa njima dešava? Gde su oni? Ljudi nekih srednjih godina koji vole da pevaju, koji prosto imaju talenta, koji su se bavili muzikom. Koji možda u određenom trenutku nisu imali mogućnost. Nisu imali mogućnost. Oni prosto žive u tim nekim malim mestima po Srbiji i žele da se afirmuše, ne da postanu popularni pevači, oni znaju da je kasno za to i znaju kako sve to izgleda, na koji način se postaje popularna pevačica, pevač u današnje vreme i sl. Ne, oni prosto žele da urade nešto za sebe, da se lepo osete, da se pojave na tim daskama koje život znače, da pevaju sa orkestrom Radio Televizije Srbije, da ih prati Vlada Panović, pozdravljamo ga ovog puta, znači koji će ispratiti sve pevače, tako da polazeći od te ideje nastaje ovaj festival, a druga značajna stvar festivala Prvi ton jeste očuvanje te muzike koja se negde 50. i 60. godina negovala na Radio Beogradu. To su neki trajni snimci, to su neki zaista vrsni pevači, to je muzika koja je evergreen, koja je tada bila popularna muzika, danas je to evergreen i negde mi se trudimo na ovakav način da ne zaboravimo na tu vrstu muzike, a imamo i obavezu jer znamo da je prva radio stanica nastala u Rakovici po koordinatima negde blizu Centra za kulturu, tako da prosto ta neka misija je obaveza. Dve kategorije su u pitanju, je li tako? Jes. A da pogledamo prvo promo, to je broj 22. Ajmo, 22, pa onda da to bude šlagvord za dalje priču. Thank you.
gospođi Matulija, moram da kažem da sam prvi put sad vidio ovaj spotić, kako se to moderno kaže, promo i svaka čast. Ja pozdravljam ekipu koja je radila vredno na ovom spotiću. To neću ja da kažem, to ćete vi da kažete. Ali u svakom slučaju, dakle, sjajno je urađeno. Očigledno da ste okruženi dobrim saradnicima. Dobrim entuzijastama, prvenstveno kreativnim, vrednim, mladim ljudima koji vole posao koji rade. I onda ovako to izgleda. Tako to izgleda, a nekada je ta Rakovica bila potpuno jedna drugačija priča, sumorna priča. I sam sam bio nekako skeptičan, nisam ni znao da će život da me danas praktično odvede da tamo živimo. Moram da kažem, sam osjećao neku vrstu, ne znam kako da to opišem, straha, da tako kažem, od same lokacije pa Rakovica. Tako je. Ali nekako sam, čini mi se, živeći, ne mogu kažem odrastajući, odrastao sam na Novom Beogradu, ali živeći u Rakovici, naučio da je to divan jedan narod, da je to divan svet, da su tu u jednom trenutku došli pravi ljudi na pravo mesto, možda ne u pravom trenutku, malo kasnije, ali za nepunih 10 godina preporod se osetio i osjeća se. Tako, moram da vam kažem jednu vrlo, pa mi da kažem privatnu anegdotu, ali meni je onako simpatična. Ja živim na Vračaru, ali radim na Rakovici i negdje sam čitav život na Rakovici i tu poznajem dosta ljudi, krećem se i onda je moja najmlađa ćerka rekla mama, ali ti si Rakovica. I onda smo se mi smeli kao, pa znači ja toliko o tome pričam, ali ti kad god kažu tvoje ime i prezime ide Rakovica. Mama, ti si Rakovica. I to mi je bilo onako obeležje, vrlo, vrlo karakteristično i zaista slažem se sa vama. Mislim da u Rakovici postoje jedan dobar tim ljudi koji... Potpuno drugačija priča. Potpuno drugačije, vredno radi na svim poljima, od opštine Rakovice do nas, Centar za kulturu, do poslovnog centra Rakovice, negde, da kažem da su to neke tri firme koje funkcionišu i gde građani zaista predstavljaju servis za građane, mi kulturni, duhovni, obrazovni, to je ono negde veliki resurs, svaki put to kažem, jer dosta ljudi dolazi kod nas, obraća se i negde ta priča, taj neki marketing od usta do usta je najbitniji marketing. Dugo ste radili kao profesor muzike i brinuli ste se o tom segmentu vaspitanja i obrazovanja kada su deca tamo u Rakovici u pitanju. I to je, znači, utrlo put sada na jednom malo višem, ajde da tako ga kažemo, nivou se brinete sad, ali za kompletno stanovništvo. Pa da, onda kada posmatrate iz perspektive roditelja, onda vidite šta nedostaje. Mislim, to je najlepše, da. Da, kad se izmestite i pogledate i vidite, aha, dobro, šta bih ja volila sada tu da vidim, da čujem koje su moje potrebe i tako dalje. I kada od toga pođete, onda vi morate da uspete. Isto je kao kada vi pripremate emisiju, verovatno razmišljate o tome šta gledalci žele u tom momentu da čuju, koliko da to bude interesantno, kreativno, koje su aktuelne teme. Isto je tako kada... A vidite, malo podvaljujemo, jer ono što bi naš narod baš volio da vidi i da čuje, nije uvek ono što mi njima pružamo, a ponekad pružimo i nešto što možda ne očekuju, ali način upakujemo, tako je, bravo. Znači, nekako to upakujemo tako da se to... Nisu znali da su baš želeli. Pa jeste, ali to... To su neke životne stvari koje mi porodično upravo želimo da čujemo, da saznamo i to je uglavnom ono što prija i našim gledaocima. Te tako, evo, stigli smo i do Cvrleta. Da, pozorište, dečje pozorište Cvrlet. Jo, to tako, dobro, pozorište radi, da stvarno sam mnogo oduševljena. Iz nedelje u nedelju, znači subotom u 5 i nedeljom u 12, veliki broj ljudi nam dolazi. Više ne možemo da primimo dece koliko pohađa, odnosno dolazi na naše predstave. A sad smo dali mogućnost organizaciju rođendana, pa onda deca dojedu svoje drugare, pogledaju predstavu, ostanu, evo upravo rođendanica kod nas, ostanu kod nas da proslave rođendan, dođu roditelji, kreću se tu po našem kafe klubu. Zato takva dešavanja, zato toliko ljudi i negde je sve to jako živo i kreativno i negde, i sama volim da čujem svu tu decu. Cvrle pozorište je vrlo specifično. Opstalo je
u vreme korone nismo gasili pozorište dečije uopšte, iako nismo imali sredstava ni za što. Znači, za toko se. Da, to je sada neki od aktualnih predstava i sačuvali smo svoju publiku, što je najbitnije, kontinuitet u radu i negdje imamo svoju publiku, oni nam dolaze, oni su redovni, tako da evo upravo imamo i 26. marta imamo jednu divnu premijeru predstave Aladin. I čarobne lampe. Tako je. Ja moram nešto da pitam. Možemo da zamolim režiju da vrati ove plakate, ovaj, Cvrleta, da kada sam bio mali, to nije bilo tako baš blizu, ali u svakom slučaju sam gledao, kad dobijem neku knjigu, kakve su ilustracije. Ko je radio ilustracije? Baš je onako neverovatno dobro urađeno. Pa vredni tim Centra za kulturu. Tim. Da. Zato što je, evo, tako gledat ćemo sad i dalje. Jest. Kad vidiš ovo, pa ne možeš da ostaneš ravnodušan. Evocira neka davna vremena. Ma naravno, upravo sam to teo da kao. Sjećam se knjige od Džungli, pa Mogli, pa ono. I onda vidiš te ilustracije i onda stvaraš svoj sobstveni film nekako u celoj priči. A moram vam kažem i same teme koje negde pokušavamo da kroz predstave deci plasiramo, upravo jesu ne savremene crtani filmovi, animirani, ne znam, popularni junaci, ne, nego baš neke teme koje se tiču nekih onako vrednosti koje bi trebali kao deca da usvoje. Pa upravo Zlatokosa, pa upravo Čarobna lampa, pa ne znam, imali smo Štrumfove. To su sve neki... To se izgubilo. Tako je. Pokušavamo to da vratimo i onda se događa da dete odgleda predstavu kod nas. Roditelji su nam pošli na mail ili pozovu. Dođe kod kuće i onda traži da gleda crtane filmove iz tog perioda. I to mi je bilo fenomenalno. A to se, zbog čega, ne znam, ali se to izgubilo iz programa. Sve je važnije od toga, da deca imaju ono Laku noć deco pred Dnevnik. Sećamo se toga. To su bili trenuci koje smo svi čekali. Nekako, ne samo deca, nego i odrasli su čekali. Kako da ne gledaš Duška Dugovoška? Nijema tog edukativnog programa, definitivno. Je tako bilo? Evo, onda bi vam bila uskraćena za slagavice. Šta da vam kažu, kolega, onda biste vi ostali. A to gledaš ono što moraš. Jednostavno nemaš mogućnosti izbora. Ne mogu ja sad okrenut, kažem malo, ja bih da gledam Duška Dugovoška. E, pa možete. Ili Sofronije. Ili ne znam ja šta. U svakom slučaju, pa sećate se tih divnih situacija. Ali moram vam reći jednu stvar. Upravo ako govorimo o tim animiranim filmovima ili dečijim predstavama, ima tu mnogo stvari koje prođu, deca nisu svesna da su usvojila. Nažalost. Animirani filmovi, pozorište, bave se nekim, ajmo da kažemo, popularnim temama i nekim vrlo specifičnim načinima prodaje tih proizvoda koje se pojavljaju u tim istim. I onda vi potpuno izgubite svest. Sad ću vam reći, mi smo imali jedan, ajmo da kažemo, eksperiment, uslovno rečeno. Uzeli smo jednu pozorišnu trupu koja je igrala popularnu predstavu crtanog filma koji se odvija na televiziji, da ga sad ne popularišem. Prepuna nam je sala bila. Znači, 500 ljudi, dece. To je strašno bilo. Predstava je bila baš onako amaterska, na najnižem mogućem nivou. Ja sam izašla na pola, nisam mogla da gledam. Znači, ime, odnosno naslov same predstave je napunio salu. Međutim, sledeće nedelje mi uopšte nismo imali publiku. To je neverovatno. Koji je to u stvari loš kvalitet uslovio da nama publika naredne nedelje ne dođe? Onda sam rekla ne idemo na popularizaciju, na komercijalizaciju, idemo na ove predstave, na ova zvučne, ajmo da kažemo, animirane filmove koji su se nekada davali, da njih pokušamo da adaptiramo kod nas. Tako da u tom smislu ono što je popularno, a loše je, publika prepozna i ne možete da podvalite ni dete to više. Nema podvale tu. Nema. Tu ne možeš ništa da radiš u tom smislu. Ne. Idemo slikom sada do Raške da čujemo šta naše drage kolege rade u ovom trenutku. Na vezi, odnosno ispred kamere nam je Nemanja, pa da čujemo kako je nam novosti stižu kada je Raška u pitanju. Nemanja, veliki pozdrav iz Beograda. Pozdrav svim gledalcima, pozdrav naravno i vama kolegama u studiju. Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić obišao je opštinu Raška i tom prilikom boravio u Baljevcu gde je bio na novoizgrađenom pitch terenu.
Ministar je to prilikom uručio i vredne donacije sportske opreme školama iz naše opštine. Ministru Udovičića je u Baljevcu dočekao predsednik opštine Raška Ignja Traketić sa saradnicima, nakon čega su zajedno obišli novoizgrađeni pitch teren u ovoj mesnoj zajednici koji je napravljen sredstvima ministarstva i naše lokalne samouprave. Ministar su tamo pozdravili i dečaci iz fudbalskog kluba Rudar. Nakon Baljevca, u sportskoj hali u Raški ministra su dočekali čelni ljudi sportskog centra opštine Raška i učenici osnovnih škola. Udovičić je tom prilikom i tamo uručio vredne donacije sportske opreme koje će puno značiti za nastavu fizičkog vaspitanja svim našim učenicima. Saradnja Ministarstva za omladinu i sport i naše lokalne samouprave je na izuzetno visokom nivou. Ponovno oživljavanje sporta u školama kroz treninge i takmičenja kako na opštinskom, tako i na širem nivou, nešto je čemu smo uz brojne druge projekte koji za cilj imaju promociju sporta kod mladih imali prilike da budemo svedoci i to nije prošlo nezapaženo kod ministarstva koje je uvek bilo tu da pomogne, rekao je tom prilikom predsednik opštine Raška Ignja Traketić. Ministar Udovičić je naglasio da mu je uvek bilo zadovoljstvo kada dolazi u Rašku jer zna koliko timski rad može da napravi velika dela. Toliko za ovo javljanje iz Raške. Studio. Hvala puno, Nemanja. Veliki pozdrav iz Beograda. Marijana Butulija, direktor Centra za kulturu i obrazovanje Rakovica. Sad kada smo stigli do tog segmenta, hajde malo da kažemo, dakle... Tu ste me u struci našli posao. Da. Pa, projekat Mala matura, besplatna za sve naše Rakovičane, zaista ove godine... Rekordan broj dece. Je tako? Rekordan broj dece. Znači, 590 dece. Oho. To je kao jedna mala škola. Boga mi jeste. Iskreno da vam kažem, malo sam se bila i uplašila kako ćemo svu tu decu primiti, gde ćemo ih smestiti, da li ćemo održati nivo nastave. Upravo ovo što sada vidimo su profesori koji eminentni stručnjaci iz srpskog jezika i matematike. To su profesori koji i rade u osnovnim školama, a dala sam mogućnost i nekim mladim ljudima koji su apsolventi na državnim fakultetima da mogu kroz projekat Male mature da steknu svoja pedagoška iskustva. Ove godine, kažem vam, konkurs je počeo, mi ga nismo još ni raspisali. Mi smo već negde u septembru imali listu, imali smo pozive, imali smo jako veliki broj ljudi koji se interesovao i Centar za kulturu uz pokroviteljstvo opštine Rakovica, koja je finansijski podržala ovaj projekat, je prva opština i jedina koja malu maturu, odnosno besplatnu pripremu za malu maturu, održava tokom 4 meseca. Ja predlažem da pogledamo broj 25, taj prilog koji govori upravo o tome, pa ćemo onda da nastavimo priču uz pokrivalice. Dakle, prilog broj 25 punom snagom. Ispita za srednju školu, nešto što je jako važno i što je jedan izuzetan finansijski izdatak za sve nas kao roditelje. Prve godine imali smo mogućnost da primimo samo 150 učenika. Druge godine... Nešto smo povećali kapacitet, treće godine radili smo online pripremu i evo ove godine sa ponosom mogu da kažem da upravo smo, zahvaljujući i finansijskoj pomoći i pokroviteljstvu naše opštine Rakovica, primili smo 580 učenika. To je kao jedna mala mini škola koja postoji ovde kod nas u Rakovici. Veliko mi je zadovoljstvo da mogu da radim sa svim ovim divnim ljudima, profesorkama, mojim koleginicama koje su iza mene, a predstavit će vam se nakon ovog mog kratkog izlaganja. I takođe, mi smo kao centar smatrali da treba da pružimo šansu i mladim ljudima. Pa među profesorkama imamo i apsolventkinje Beogradskog univerziteta, ali i profesorke koje su eminentni stručnjaci, koje jako dugo godine rade u Rakovici i van Rakovice, u nastavi upravo sa generacijom kojim su zaista pravi jedan izvanredan napor da sve ovo traje, a traje 4 meseca, od 12. februara do 12. juna. Želim puno sreće, uspeha i vama, vaše deci i da svi upišu prvu želju. Hvala.
Velika ušteda za roditelje, a velika korist za decu? Velika ušteda za roditelje, velika ušteda građanima Rakovice. Zaista, ako imate 590 sada, poslednji kada sam krenula ovamo, zvala sam svoje saradnike da pitam koliko tačno dece imamo, negde da budem precizna sa brojevima. Ako je priprema između, ajmo da kažemo, 400 i 500 eura, pa pomnožite puta 590 dece, koliko im, koje je to uštede i koliko je u stvari opština poklonila svojim sugrađanima. Zaista mislim da je to jedan izuzetan projekat, da se ozbiljno radi. Ja sam pristupila vrlo ozbiljno. Imamo profesore, imamo evaluaciju kontinuiranu rada, ne samo dece, nego i profesora. Obilazim ih, oni šalju mesečne, odnosno nedeljne izveštaje o radu, disciplina je izuzetna, poštujemo sve mere zaštite dece i negde ljudi su to prepoznali. I moram da vam kažem jednu interesantnu stvar. Bile su urgencije sa raznih strana da se deca upišu koje nisu sa teritorije opštine. I zaista nije to nešto što sam i lično dozvolila negde. Nije to naša ideja bila. Ideja je bila da se upravo našim sugrađanima i naše deci, jer na Rakovici postoji veliki broj osnovnih škola i veliki broj dece. Tako da, a evo upravo ovo što vidite, ovako izgleda jedna grupa, grupe su manje, između šestoro i osmoro dece. Imamo učionice koje smo iznajmili i u mašinskoj školi Radoje Dakić, tako jer mi nemamo dovoljno kapaciteta za za toliko 590. Tako je, ovoliki broj dece. Nemamo ni toliko kvadrata koji koristimo, pošteno da vam kažem. Tako da se zahvaljujem srednjoj školi Radoje Dakić i direktorki koja nam je zaista izašla u susret, ali pored toga, znate kako, potrebno je sada da se organizuje proces rada i tokom vikenda. Moji saradnici rade tokom radne nedelje. Odjednom se sada pojavljuje radno vrijeme koje je subotom i nedeljom. Ne možete da primete nove ljude jednostavno. I onda reorganizacija kompletne priče je bilo nešto što je trebalo zaista osmisliti. Jer mi imamo 36 grupa dece. 36 grupa. Jedna grupa ima sat i po matematiku, pa sat i po ima srpski, pola sata pauze. U tih pola sata može svašta da se dogodi. To su deca koji su osnovci. Onako, obezbeđenje smo morali da utrostručimo i tako dalje, tako dalje. Znači, bukvalno možete dođete da pogledate kako to izgleda, funkcioniše sve kao satić i za sad nema nikakvih problema. Uopšte ne sumnjamo kada ste vi tu prisutni. Ono što je svakako fascinantno, dakle, još uvek prevrćen broj od prve godine kada je bilo 120 do ove sa 590 onih koji završavaju osmi razred, dakle u pitanju su već ozbiljne godine, ti one lude godine, tinejdžerske, dakle kada ih treba držati na... Tako je. Beko, ono što je najbitnije od svega jeste da oni ne provode tu vreme, dođu se prošetaju kao to ne znaju šta će da rade preko nedelje. Ta deca se zaista trudi, iako možda imaju loši uspeh u školi. Vrlo su pametni i vrlo su mudri. Oni su shvatili, aha, zašto bih ja sada, ja sam osmi razred, nešto se mnogo trudi u školi, kad ja već imam u ovom svom centru za kulturu, imam sve već spakovano to gradivo od petog do osmog razreda, samo je bitno da dođem, da se pojavim tu subotom ili nedeljom kada je nastava. I ove godine smo im omogućili i priručnike. Odštampali smo priručnike, to su vrsta mini udžbenika. Kao skripta, tako je. To će vremenom, ja očekujem, nadam se da će uspjeti zaista da negde publikujem kao udžbenik centra. Možda preko zavoda za izdavanje. Preko zavoda, tako je. To mi je negde ideja, ali mic po mic. To bi bilo strašno korisno. Ono što je meni palo u oči iz one informativne reklame, promo, kako se to popularno kaže, jeste ta kontakt sa roditeljima. Da i te kako vodite računa o toj komunikaciji da bi se u tom programu našlo sve ono što je i njima jako važno. Po ovaj roditeljski sastanak koji smo upravo videli, gde sam se ja obratila roditeljima. To je bio roditeljski sastanak. Svi profesori su sedeli tu i onda su oni mogli da vide ko je taj profesor koji će predavati matematiku, koji će predavati srpski. I to je negde
već lični kontakt, neposredni kontakt. Organizovala sam jednomesečno otvorena vrata. Aha. Da svaki roditelj se može najaviti, doći, pitati za svoje dete, vodi se poseban portfolio za svako dete. Tako da, i to je sve besplatno. Ma, savršeno, savršeno. Da. Dakle, mislim da piše pod brojem, ja se izvinjam, pod brojem 28 imamo valjda fotografiju ili nešto slično u vezi sa profesorima. Ali, da, to su profesori koji smo... A to su sada? Tako je, tako. A to je to? Da. Prosek ocena 8.4. Da, da, da. Ja sam im tražila nekako... prosek na fakultetu i onda su se kao daj. Ja kažem, dobro, želim da vidim ko su ti profesori, jer će doći neko pitati me za njih. Prosto negde sam smatrala to jedan dobar tim i nismo baš svakog profesora koji se javio na konkurs. Ubacili u svoj tim, prioritet je bio da je sa Rakovice. To mi je bilo isto važno, bravo, da budu naši profesori. Bravo, bravo. A onda svi ostali prioritet. Tako da sam negde lokal patriota. I, I u tom smislu, da. I ono što je sjajno, dakle, da ovaj program traje od februara pa sve do maja meseca. Dakle, nije... Do juna. Do 12. juna. Videli smo profesore. Juna. Dobro. I sad ja moram da pitam sledeće pitanje. Da. Pitam pitanje. Da. Da, to je lepo. Dakle, ko je Tijana Zorić? Tijana Zorić... Otvorena izložba je Identitet umetnice Tijane Zorić. Ja ne znam ko je Tijana Zorić, ali je divna izložba. Znači jedna zaista sjajna umetnica. Upravo to želim da pitam, zato što smo u pripremi ove emisije imali priliku da pogledamo ovo, što sad i naši gledalci vide. Znači, a 32, da, upravo je to ono što ste malo pre pričali, dakle da uvek u vašoj galeriji, u holu, postoji neka izložba koju... Mene onaj klavir tamo, kad vidim ono klavirče... A znate priču za klavir? Polukoncert, ne znam! A ne znate priču za klavir? A ne znam. Nije bio tu, nije bio prisutan kada smo pričali. Moram da vam ispričam priču za klavir, zato što je to vrlo jedna interesantna priča, ali možda imamo negde, bio je jedan kratak snimak sa klavirom na početku. Reklama 18. Pa to je klavir iz 18. veka koji smo mi dobili na poklon. Ali sad ću vam kažem... Evo ga! Bravo režio! To je taj. To je taj klavir? Da. Je štima? Štima i apsolutno funkcioniše, ali niko ne svira na njemu, to je jedan antikvitet koji, negde sam ja napravila taj muzički kutak, kao što vidite, onako da negde vocira možda neki Beč ili već tako neki deo Austrije. Pa, znate kako, vrlo interesantno je vezano za taj klavir. Sad ide kao priča jednoga dana. Zaista jednoga dana pozvao jedan čovjek, našao je broj telefona Centra za kulturu, gledao je neku emisiju u kojom sam se ja pojavljivala i on je rekao da je on vozač nekog čuvenog dirigenta iz Austrije. Nisam zapamtila kako. I da je taj dirigent preminuo i da su ostala neka dva klavira i da to njemu stoji u nekom podrumu u Novom Sadu i da on želi da pokloni to nama ili kulturnom centru Palilula. Što baš njima? Ne znam. I sada šta se događa? Moji saradnici naravno imaju obavezu iz tog momenta da me za tako nešto pozovu me, ja kažem, sedete u auto, idite, uzmite to. Pa, oni su otišli tamo, to je bilo sve rastoreno, nigdje nisu našli klavir. Ja kažem, sve vi to dovezite u jednu kombiju i onda smo mi sastavili ovaj klavir i kada smo videli pločicu da je to klavir iz 18. veka i od kakve vrste drveta i od platine i koliko je on u stvari ima tu vrednost, onako bilo mi je puno srce, rekao sam, on će zauzimati centralno mesto. Neće gospodin Đurović da dobije, nego ćemo mi. Inače čest gosti on ovde. Znam, zato i kažem. Tako da sam mu ja ukrala klavir. Sad će ga zadirkivati garant. Šta će njemu klavir? Da, jeste tako. Njemu ćemo neku gitaru. Pa najbolje, da. Dobro. Mnogo mi je drago druženje. I smemo da idemo do Šida. Da. Idemo do Šida. Do Šida. Idemo do Šida jer nas tamo čeka Svetlana. Svetlana, veliki pozdrav iz Beograda. Predsednik opštine Šid Zoran Semenović, ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislav Nedimović, ali i generalni direktor javnog preduzeća Srbija Gas Dušan Bajatović svečanim presecanjem vrpce pustili su u subotu rad distributivnu gasnu mrežu
u glavnoj merno-regulatornoj stanici u Šidu. Konačno gas i u našem gradu. Ovo je veliki dan za našu opštinu, a za sve građane koji su strpljivo čekali da dobiju mogućnost da svoje domaćinstva obezbede ovim energentom. Jako lepa vest. Ovo je takođe vest od izuzetnog značaja za sve investitore koji svoje pogone podižu u našoj opštini i one koji planiraju da investiraju u opštinu Šid, rekao je Zoran Semenović, predsednik naše opštine. Projekat gasifikacije naše opštine obuhvatio izgradnju više od 300 km gasne mreže, dve glavne merne regulacione stanice i devet merno regulacionih stanica široke potrošnje. Sada je u planu i da javno preduzeće Srbija Gas otvori svoju kancelariju u Šidu za građanstvo radi realizacije priključaka. Jedva čekamo. Toliko za ovo javljanje. Pozdravi Šida. Hvala puno, veliki pozdrav iz Beograda. Sa nama je Marijana Butulija i sad i mi isto možemo da se pohvalimo šta se sve dešava, pogotovo kada je Rakovica u pitanju. Mi Rakovčani. Mi Rakovčani. I Rakovčanke. Rakovčanke. Tako kaže? Da, tako se kaže Rakovčanke. Rekli smo sutra poklon predstava damama Rakovice, komedija Zabune, pa onda 9. marta imamo koncert trio Balkanske žice. To se mora doživeti. Dakle, to ono smo videli. I videti, dakle, i čuti, i što bi klinci rekli, izneverovati. Oni ne znam za taj izraz, to je novi izraz. A to je podatak. Pa ne. Mi se update. Još sam mala se. Još sam mala. Ali takođe bih voljela da najavimo i 27. marta. Divna jedna predstava, zaista Put velikana. To je predstava Narodnog pozorišta koju takođe poklanjamo sugrađanima. Bravo. Biće besplatne ulaznice, će se podeliti. Mislim da su se već izdelili, ali ostalo nekoliko za one koje čuju upravo sada. Put velikana, jedna predstava koja govori o poslednjem danu Nušićevog života. Stvarno? Da, kada Žanka Stokić i još par glumaca dolaze kod njega i on je već, Nušić je već bolestan i oni pokušavaju na različite načine da ga razvesele. I vrlo, vrlo jedna interesantna predstava. Eto, pozivam i vas, ako budete slobodni, da dođete u 20:27. Znači, besplatna je predstava. Toga dana mi obeležavamo Svetski dan pozorišta. Kako se borite sa budžetom? Malo, pa kažete besplatno je ovo, besplatno je ono. Pa ne, ozbiljno, pa to ipak nešto košta. Jo, znate koliko košta. Ozbiljno vas pitam, kako se snalazite? Jer pomaže opština? Opština pomogne koliko može, ali nedovoljno. Stvarno je nedovoljno. Dosta je pomoglo oko male mature. Međutim, i resursi za kulturu su negde usmereni za neke druge bitnije stvari. Kako se snalazimo? Kako se snalazite? Zaista imam sjajnog... Kao svako žensko. Sjajnog šefa računovodstva koju ovog puta pozdravljam. Nju nikad niko ne pomenu u emisiji. Ženu koja onako drži konce u rukama kada su finansije u pitanju i kod koje je uvek sve moguće. Imamo neka sobstvena sredstva. Dosta radimo na izdavanju naše sale i negde na osnovu toga pokušavamo da priuštimo programe koji su bitni. Ovo sve košta. Mislim, svi ovi profesori... Struja košta, voda košta, a da ne kažem honorari za glumce. Honorari za glumce, ne samo za kompletno osoblje. Znači, profesori, svi koji drže nastavu na male maturi, oni primaju honorare za to. Pa normalno. Samo je besplatno za građane, za sve ostale to su cene kakve jesu. Tako da u tom smislu pokušavamo negde da korišćenjem naših resursa, sale, galerije, gornjih učionica, iznajmljivanjem za koncerte, napravimo neki svoj fond, nekih sobstvenih sredstava koji bi trebalo da služi za kapitalno investiranje u centar, ali mi ga ne koristimo za to, koristimo ga za programe. Jer nam je budžet za programe potpuno onako... Sponzori? Sponzori. Znate šta su sponzori? Ja uopšte ne znam sponzori šta to znači. Šta ću vam reći? To je neka dobro stojeća firma, bilo privatna, bilo društvena, državna, koja se kaže, a bilo bi dobro da ovoj našoj deci, ovim našim sugrađanima pomognemo
Tako što ćemo određena sredstva da usmerimo u Centar za kulturu i obrazovanje i na taj način da učinimo jedno dobro, zaista veliko dobro delo. Da li toga ima? Ako nema, evo sada šanse da pozovemo, znamo da u Rakovici ili na Rakovici, kako god kažemo, znamo na šta mislimo, ima takvih firmi koje bi možda mogle da se late takve jedne akcije, da ne kažem para, da odvoje, da bi vam pomogli. Ja ih pozivam. Evo, pozivamo. Pa pozivamo vas. Hajde malo učinite nešto u tom smislu. Gleda se ova naša emisija koliko znamo dobro, pa onda verovatno će ovaj apel da stigne tamo gde treba da stigne. Pa, znate kako je? Mislim da sve te firme o kojima vi pričate, on nije za njih nešto interesantno, u smislu da oni mogu da promovišu sebe i svoj rad kroz ovo. A šta nas briga da, mislim, ja se izvinjam. Ali mogu da daju svoj doprinos. Dakle, od uvek su postojale... Nećemo da premo reklamu. Hajde da se... Pa o tome se radi. To je svest. Znači, pokušavam da nekako apelujem. Nažalost ih nema, ako nema ličnih kontakata, nema nikakvih drugih. Znači, zaista, to znate i sami kako funkcioniše. Sve i onda vi koristite neke lične kontakte da vam neko pomogne za nešto što ostavljate nekom drugom koji će doći posle vas. Ali ja to gledam kao rad za dobrobit kompletne te neke zajednice. E, tako bi trebalo svi da gledaju. Upravo tako. Ne znam kako ljudi misle da funkcioniše rad jednog kulturnog centra, bilo kog, ako nema takve podrške. Neću da prozivam nikoga, ali u vašem neposrednom okruženju postoji jedna velika i dobro stojeća društvena firma. Kažem, neću da kažem da me ne shvate pogrešno, ali u svakom slučaju tu su preko puta vas i baš bi mogli da se spuste malo 5-6 stepenika nizbrdo i da dođu u kontakt sa vama. Ali sad ću vam reći, postoje drugi način i za to. Sponzorstva... Znate na koga mislim? Znam na koga mislim. Sponzorstva, odnosno donatorstva, mogu biti na različite načine. Ne mora samo pare, da. Ne, vi možete doći otkupiti koncert za svoje... Tako je, zaposlene, za svoje prijatelje. Pa i to je pomoć. To je vrsta pomoći. Tako da u tom smislu, ne mogu da kažem da mi stvarno kucamo na sva ta vrata. Ali nekako nema baš uvek odgovora i onda se mi pomerimo sa tim i radimo kako možemo i koliko možemo. Pa evo, komšije, ako su čuli ovaj moj apel, znaju o kome se radi. Divni su ljudi. Inače, ja ne vidim razloga da zaista se ne spuste nekoliko stepenica do prvih komšija Centra za kulturu i da učine jedno dobro delo zarad svih onih koji žive i u njihovom okruženju i koji dolaze tu također. Hvala. Ja se setih toga, nego ima ih koliko hoćete u Rakovici još koji bi mogli. Pa, zakon velikih brojeva. Ne mora to da bude ne znam šta i ne znam koliko. Na različite načine, postoje načini da se dogovore sa vama i sa vašim timom kako bi to moglo da se realizuje. Ja sam morao ovo da kažem i zaista mi je, svima nama je to jako važno da to oživi, da bi smo na neki način, u stvari na pravi način, imali još bolju i još efikasniju tu borbu sa nekulturom. Hvala vam. Bravo, borba sa nekulturom. Bravo, upravo to. Festival pobednika festivala. Evo, ostalo nam je još samo par minuta do kraja našeg današnjeg druženja. Nikada mi brže vreme nije proletelo. I meni, bar. Ja toliko volim sa vama da pričam. Da nam je bilo mnogo lepo. Onda da se dugo nismo družili, što ne smemo da ponovimo. I ono što sam htjela da kažem, to je svakako da ova manifestacija, ovo je snimak iz 2019. godine, pre korone, ali ste ipak smogli snage i prošle godine da napravite jedno prilagodljivo izdanje, pa vas pitam kako će ove godine, znam da je još rano da vas pitam, ali sigurna sam da imate već neki plan. Nije rano, zaista postoje planovi, postoje ideje. Naravno, negde se planira u odnosu na budžet koji je bio već. Ako bude više, daj Bože, bit će više predstava. U svakom slučaju, Festival pobednika festivala će se održati i ove godine, na jesen. Upravo je sada period kada
negde pravimo selekciju predstava, jer se Festival pobednika festivala jeste ideja da najbolje predstavice Srbije koje su pobedile na festivalima gostuju kod nas. To je osnovna ideja. Postoje festivali koji su se održali već i negde pozorište stalo na noge. Mislim na kompletna pozorišta. Tako da ovaj festival kod nas sublimiše sve to što se događalo u prethodnoj godini i moram da kažem da postoji sluh da festival nastaje, da živi i negde opet pominjemo zaista opštinu, opština nam tu izlazi u susret, ali eto i mi se borimo negde kako možemo. Ne oslanjamo se uvek na tatu i mamu, negde sami nešto. Da. Vide su mnoga draga lica ovim pokrivalicama. Bule Goncić nam je bio Bule Goncić, pa da. Jeste, Snežana Savić bila je predsednik žirija. I nju smo prepoznali, da. Tako da svi oni su zaista divni ljudi sa kojima se često čujem i sarađujem. Oni rade na nekim drugim projektima, Bule pogotovo sada u Narodnom pozorištu, ali oni će zaista biti jedan tim koji će podržati i dati meni dobre i mudre savete za sve ono što prethodi. Da. Šta da vam kažem, osim što vam svaki put kažem, hvala vam za sve što ste do sada uradili i hvala vam što i dalje imate taj entuzijazam kao i prvog dana, što imate toliko snage, volje i hrabrosti, dakle, da iznesete sve ovo. To je za dobrobit svih Rakovčana. Tako je, a još samo da se setim i Prela. Moram, zato što smo u svoje vreme imali tu dečicu, moram tako da kažem, divne devojčice, jednog onog dečka što je lupo u goč. A sad su to sve devojke. Njega smo izbacili. Bio jedan pa smo ga izbacili. Bio jedan pa bio višak. Bio višak, ali u svakom slučaju možda sledeći put ponovo budemo u tom smislu kompletirani pa da nam... Malo je nezgodno, ponedeljak je... Sećate se kako su gledalci reagovali fenomenalno. Na drugoj televiziji ovaj kad ste bili. Da, kad ta televizija... Ali sledeći put pripremamo dakle numeru koju ste izvodili sa upravo Trijom Balkanske žice, ali tako? Da, Starčević. A onda ćemo sa nečim još da vas iznenadimo kada je Prela u pitanju, a da častimo i poklonimo, napravimo veliki poklon i našim gledaocima. Tako je, hvala vama što ste mi ponovo omogućili da dođem i da predstavim rad Centra za kulturu i vidjet ćemo se sutra na predstavi. O da, obavezno. I preko sutra Beka vas dovodi. Preko sutra je vaš dan. Čujte, moj instrument se zove gitara. Tako da. Pod jedan. S velikim zadovoljstvom. Jedva čele. Ste videli ovaj osmeh? Kao dete kad dovedete. Sad ne znam kako ću da vratim. Hvala puno. Hvala vama puno. Evo, pozdravljam i sve gledalce koji prate ovo što radimo i one koji će gledati nakon emisije. Hvala još jedan. Hvala. Hvala i vama što ste se i danas družili sa nama. Sigurna sam da ste uživali i do sutra. Svako dobro.